Kad je bilo, pola sedam ujutru, šta rade ovi ljudi u pola sedam ujutru, kad spavaju oni? Spavaju. Pa ne spavaju. Pa znam, ali nikad ne okreću kamere, nikad u to vreme ne okreću kamere. Ja, doneste mi tu mastiše, ne uzdržim. Ja gledam, pogledala sam u vas dvoje, vi ste bili isto nešto budni. Ako moguće, da, majke mi, ako moguće da njih nikad ne snima, ni njih, samo on nije bio tu, samo na tome. Ukreću, kako se mi ovako uradimo, ono, bolj da pomisli, i ono ka nama kamer. Pa valjde, samo mi nismo dokumentovani. Vizualno, jesmo glasovali. Imate ovu kameru u čošku. Imate audio. Gde? Šta, gde, bre? Koja je u čošku? To je video nazor Šabanija, to je video nazor. Da, to nije. Da, to se ne pušta. Kad ti snima, ali nema zoom, nema ništa. Nema, to se ne pušta. Ne znam, brate, ne znam. Ne, ta vidi samo da, bukvalno. Ima i tate. Ali ne pušta se, da. Da, ti se znam da se ne pušta. Ako im prigustite. A ne vidi se ništa, brate, majte. A bole me, kure, sad će vijek, spomere i organ. Da, i organ. Čekaj, King sa mladoga para. Ti si pobedio. Si gledala što? On je ružica, bez pokrivača. Sad kreti oko njih 500 ljudi. Navijaju. A Fića ga druže. Na ružici. Bez blama. Bez blama. Kako ti je bio blam, majka? Kako nju nije bio blam? Koga? Pa ne, da bude blam. Ružici. Pa to ti kažem. Bez pokrivača pred svima. On je muško, brate. Zajebavaš. Ne, ona je rekla. Svi ljudi oko njih navijaju. Ima je snimaka, su skinuli, sad ima nešto... Ima kratko. Snimka i nešto... E, a reci mi, ona je to rekla kao da obećala je bila, da? Ako Filip ne ispadne ove nedelje, kao imat ćemo sveg pokrivača. Ona ima isto neku pesmu snimila nešto. Da, bezobrazno blizu te ja pevam stavno. Si zaljubljen u... Kad si plako na faru? Nije, pričaju se u životnu priču. To je nešto... Kao i pričaju te, bra. Ne. Priča svoju životnu priču na vinjaku. Ali nije. Ali nešto je pojent, ja sam ta svima gledala. Moj tata bio s njim na faru. Moj tata pričao moje mami. Svako pričao ono kako mu je umro, blablabla. Znaš, to svoje se kurzalo, ono. Ali od ovakvog stvora, ovog deška koji on izgleda kao da nema emocije, ništa, koji boluju, opije, menja, gleda u stine. Ne možeš da očekuješ da sedi na jednoj stolici i da ljudima priču o devojci da plače. Ne možeš, kako, ja njega ne mogu zamisliti. Zaplakao sam. Ne, lupaj bez... Zaplakao sam. Ovako smo bile suze u očima. Meni, ja kad sam gledala, mene je ono bilo... Baš mi je bilo slatko i tužno i... To se štipo ispod sva.